Dakle, sigurna sam da ste već u prethodnom videu videli da ću vam haulove prikazivati ovako, šta god da kupim tokom cijelog meseca, nebitno da li ću kupovati svakog dana ili svake nedelje, da ću u ovim kraćim videima da vam sve prikazujem i onda da sklopim u jedan, jer iskreno ništa mi nije toliko potrebno da bih odjednom obavljala kupovine, ali danas sam bila u DM-u čisto da vidim šta ima i tražila sam one moje M-Beauty maske, međutim nisu bile na akciji, tako da sam ja kupila neke druge koje jesu. U svakom slučaju sve osim kokosovog ulja je bilo na akciji i osim ove muške maske, pošto vi kažete, u stvari neko mi je napisao da ja mom dečku ništa ne kupujem. Kupila sam mu već jednom pre godinu dana ovu masku, sad sam mu kupila opet i on ima crnu i ja ovu Garnier Pure Charcoal, kako god da se čita, nikad nisam znala to da izgovorim, da probamo. Tako da, eto, to je to, imamo i mi neke naše rituale, ne bojte se za njega, dobija i on svoje. I kupila sam ove tri, znači uopšte nisam isprobala do sad. Ovo je neka nova iz Koreje sa kokosom, tu ja da čekam da probam. I ovo je, čini mi se, sa kokosovom vodom i hijaluronskom kiselinom, ovo je za predeo oko očiju, takođe Garnier. I ova Garnier sa crnim čajem, hijaluronskom kiselinom. I mislim da je ovo ugalj, trebalo bi. Ova njegova isto crna sa aloja verom i sa ekstraktom kamilice. Dalje kupila sam micelarnu ovu penu Afroditinu, koju sam i prekoristila, samo su sad dizajn promenili. Kupila sam ovu Real Techniques četkicu, koja je kao za setovanje pudera ispod očiju, za highlight i tako dalje. I kupila sam kokosovo ulje, kupila sam ovu teglu od 300 ml, razmišljala sam se da li da uzem onu najveću, ali s obzirom da ja ovo jako sporo trošim, odlučila sam se za ovu manju, jer njihovu bio program mislim da nisam probala, pogotovo ne ulje, tako da ću vidjeti kako je i javit ću vam u nekom od narednih videa. Još par stvari iz DM-a. Kupila sam ovu Abelin četku, piše da je za puder, međutim ja ne planiram da koristim za puder, već za bronzer, jer volim ove velike pufnaste za to. Skoro sam kupila ono za kameni puder, tako da vidjet ću, u svakom slučaju isprobat ću, pa ću da vidim zašto bolje odgovara, ali mislim da će biti dobra za bronzer. Bila je 500 dinara u DM-u. Kupila sam ovaj novi Balein dezodorans, ne znam da li ste videli, nešto mi je svetlo mnogo jako i neće da, evo ga. Da li ste videli na Instagramu, postoje ljubičasti roze koji su kao sa mirisima parfema. Ja sam uzela ovaj roze, prelep je, divno miriše, ukoliko imate DM u blizini, idite i pomirišite obavezno, bio je 170 dinara i nema aluminijum, tako da je to super, probala sam ga juče i odličan je. Zatim sam kupila parfem za kosu od ove long hair, ne znam, nikad nisam znala da izgovorim. Vidite koliko sam već potrošila i nikako da stignem da vam snimim, jer ovo stvarno dosta trošim, jer ja vikendom posle tezgi moja kosa upije bukvalno, evo ga, fokus opet neće, miris cigara, tako da ako ja u subotu operem kosu i odem tamo čiste kose, ona se toliko nakupi dima i svega da uveče kad legnem ne mogu opet da je perem, zaista, pogotovo ako sutra dan opet radim i onda samo stavim ovo. Parfem je fenomenalan, bukvalno miriše kao pravi parfem za telo. 100 ml ima, bio je negde oko 350 dinara, tako da ukoliko vam treba, ne iz istog razloga kao meni, možda iz nekog drugog, probajte ovo obavezno. I uzela sam još jednu, ovu sa avokadom, zato što ih više nema, sve su rasprodate, tako da jer sam već iskoristila, ovo je druga. I to je to, ništa posebno, međutim, zaista koliko god puta idem u DM, nešto vidim da mi baš ništa i ne treba, tako da, eto, to je to za sad. Juče sam bila u nekoj kupovini, ništa posebno, mada koštalo je đavo i po, i odlučila sam da vam samo snimim kao deo za video za oktobar, što se tiče kupovine. Mislim da nisam sve snimila, evo nisam snimila, tako da trebalo bi i to.
Obično vam ne snimam svaki put šta kupujemo za kuću, ali juče sam otišla do Rode samo da bih uzela bohor. Bohor koristimo sigurno poslednja 3-4 meseca i uglavnom ga uzimamo na akciji za 350 dinara, a mislim da ima više od 3 litra. 3.600 ml, tako da, eto, 3,5 litra. Prelepo miriše, zadržava se miris na vešu baš dugo, tako da, to je to. Ovo iz apoteke je za mene. Iz DM-a imam samo 2 stvari. Vrtala sam se po DM-u dugo, izvinite što mi je rasturan krevet, ja sam malo preustala. Ovo je Alverde maska za hidrataciju, bila je na sniženju, nikad je nisam probala, zbog toga sam je i uzela. Tako da vidjet ćemo, mislila sam sinoć da iskoristim, ali ja to nisam stigla. Moguće da ću večeras, tako da ću vam pričati o njoj, ne znam, verovatno sledećeg meseca, jer danas planiram da odem do stana da snimim potrošene proizvode. I drugi proizvod iz DM-a je još jedan sunđer, jer se meni opet onaj ljubičasti raspao, nažalost. Ne znam šta se dešava sa kvalitetom i zašto ne mogu duže da traju. I onda sam se odlučila da uzmem ovaj plavi. Nadam se da će duže da traje. Vidjet ćemo, u suštini vidite da je sve nešto plavo. I ovo posljednje što sam uzela sam u apoteci Hygija. Mislim da je još danas kod njih akcija na La Roche-Posay 20%, tako da ukoliko imate apoteku Hygija u svom gradu, ne znam da li to ima samo kod nas ili inače u Srbiji. O Bože, ne mogu da izvučem iz ove obične kese. Devojka iz apoteke mi je sve spakovala u ovu kao kesicu njihovu, tako da mi je to bilo baš slatko i dala mi je gomilu nekih testera. Dakle, uzela sam Effeclar gel za umivanje koji stalno koristim. Nisam još uvijek potrošila na pumpicu, međutim, uzela sam, iskoristila sam dok je akcija, pošto su akcije kod nas vrlo retko u apotekama. Uzela sam da imam za naredni period. Uzela sam ponovo Effeclar micelarnu vodu, jer ona koju sam uzela prošli put za osetljivo, ono 1+1, nešto mi se čini da mi od nje buknu lice, tako da sam opet uzela ovu. Nažalost, prodalo se baš pre nego što sam ja došla, jer je bila i ova 1+1, ali eto, ja sam naišla na ovu. I uzela sam kremu, naravno, koju koristim, Effeclar Duo. Znate da nju koristim već 2 godine, kao i onaj gel. Tako da sam ja to samo dokupila da imam, što se kaže, u zalihama kad istrošim ove. I ovo unutra su sve testeri. Ona je meni iskreno objašnjavala zašto mi je šta dala, ali ja to ništa nisam vadila juče kad sam došla kući. Tako da ćemo da vidimo sad ovo. Tolarin Ultra, mislim da mi je rekla da je ovo losion za telo, čini mi se da mi je tako rekla. Sada ćemo da vidimo. Bože, gde piše ovo? Verovatno da je to to što mi je rekla, da je losion za telo. Ovo je Effeclar H, njihova hidratantna krema, jer mi je rekla da onu za bubuljice ne mažem na cijelo lice, već samo na upaljene delove, a da ovo mažem na ostatak lica. Dalje dala mi je Lipikar, ovo je Lipikar losion za telo. Dakle, ovo je Tolarin, onda ona njihova krema koju sam imala, čini mi se isto neki tester, pa sam je probala i svidala mi se. Ovo je takođe još jedan Effeclar H, još jedan Lipikar losion za telo i još 2, znači 4 ova i 4 one kremice i ona jedna Tolarin. Tako da to je to, nije bio neki veliki shopping juče, kažem vam, što se tiče ovako po proizvodima, međutim koštao je, tako da to je to. Imam da snimim još za Avon i mislim da je završena kupovina za oktobar i to je to. Ćao svima, ovo je, čini mi se, poslednji deo vloga o
kupovini za ovaj mesec oktobar. Znate da sam u septembru izbacila takav tip videa jer mi je bilo vrlo lakše da prosto izbacujem na taj način, kako kupim, da vam snimim i da onda samo spajam. Dakle, ovde je kupovina, pa ne znam, šarenolika, uglavnom ima nešto iz apoteke, nešto iz Lilija, nešto iz Tempa i većina iz Avona. Krenut ćemo od stvari iz Avona. Uzela sam Pure Blanku belu, ovo je kao original Pure Blanka, dakle ona nema onaj dodatni naziv kao što je ona roze, blush i tako dalje. Nju sam koristila, sigurno znate, videli ste u nekom od prethodnih videa i u potrošenim proizvodima, naravno, volim, onako je jaka, zimski miris, tako da sam je uzela. Dečku sam uzela još jednu u Senses veliku kupku, mislim da je ovo 3. ili 4. po redu koju smo kupili za 2 meseca, ovaj neka Extreme, Grapefruit i Kedar, 2 u 1, još nije probao jer one dve i dalje troši, tako da vidjet ćemo u suštini kakva je, mada ona crna mu je favorit i žao mu je što je nije bilo u katalogu pa sam morala da mu uzmem ovu, ali dobro, ovu svakako još uvijek nije probao. Uzela sam moju omiljenu, ako se sećate, Red Berry and Chocolate, ovo je ona kao zimska koju sam vam takođe spominjala u mnogim videima, čak se našla u mom drugom videu, to jest prvom videu u kupovini. Definitivno najomiljenije, najvoljanije kupka iz Avona, ima pola litra, sigurno ima i sad u ovom katalogu, tako da eto, to je to. Trebalo je da dokupim još da bih imala za cijelu zimu, ali dobro, vidjet ćemo, ima još vremena do poručivanja sledećeg kataloga. Zatim, ovo je sa Narom i Božurom i nju sam takođe imala. Ona je bila u setu, ona je takođe isto od pola litra, bila u setu sa ovom Senses kupkom od 250 ml, Happiness. Zatim, bila je u setu, sad ću da vam kažem, sa ovim stvarima, znači ovih 5 stvari je bilo u setu, dakle Senses Happiness tečni sapun. Tečni sapun iz Avona još nisam probala, tako da evo sad imam priliku. Zatim ovaj serum za volumen kose Advanced Techniques. Ovo je kao nešto što je kod njih skorije izašlo, ajde recimo skorije, ja nisam probala. Ovo je Living Tretman, koristila sam ga već 2 puta i stvarno je odličan, da onako volumen kosi, jako lepo miriše, ne masti vam kosu, ne učvršćuje na taj način da osjećate kao da je plastična i tako to. I poslednje u setu bio je ovaj roll-on Active Rose i njega sam imala, tako da eto, to je to. Zatim šta još imamo ovdje iz Avona, ovo nije, ovo iz Avona, ovo iz Avona i ovo. Takođe još jedan set, bila su ova 2 ulja za kosu, ovo je sa arganom i s kokosom koje znate da već imam. Video zato što me mama zove, ali okej. Dakle, ova 2 ulja, ovo je ono koje već imam i koje mi je pri kraju, bukvalno stiglo mi je negde do ovde. 100 ml, rekla sam vam da mi se više sviđa od onog balejnog sa arganom koje sam koristila godinama i koje odavno već nema u prodaju DM-u. Tako da, eto, ovo je neki moj novi favorit, zato sam ga i dokupila, a ovo drugo je sa arganom i kamelijom, dakle, isto sve Advanced Techniques, samo eto miris različit i drugi sastojak se razlikuje. Mama je uzela ovo sa arganom i kamelijom, odnosno ja sam je pitala da li hoće da uzmem ovo da bih ja, naravno, dokupila ovo moje, njoj treba, pošto je ona koristila Elsev, da uzme ovaj i rekla mi da ga je probala, da je oduševljena, da ne znam, tako da koliko vam treba ulje za kosu, neko, ajde da kažemo, povoljnije, neko koje se ne troši tako brzo, koje vam ne masti kosu, koje zagladi krajeve, nahrani je, probajte neko od ova 2 iz Avona i nećete da se pokajete sigurno. Dakle, ovde piše Nourishing Serum, Smoothness for a Beautiful Finished Hair, a na ovom piše Moisturizing Serum. Sad ćemo da vidimo samo kad bi se meni fokusiralo, ali Restores Shine and Health for to Damaged Hair. Tako da, to je to. Dalje, dokupila sam ovaj sprej za zaštitu tokom feniranja, znate da i njega
stalno imam. Jeste da se retko feniram i retko kupujem ovaj sprej, ali kad vidim da mi je pri kraju, dokupim da bih imala u slučaju da odlučim da se opet feniram. I on takođe ima, čini mi se da, 100 ml, tako da to je to. Dokupila sam još jednu ovu kremu, rich cream ovo sa ovim buterom, kakaovim, 400 ml. Ja sam onu što sam kupila pre ne znam koliko, mesec i po dana, skoro i potrošila, baš sam sinoć videla da mi je pri kraju, zato sam uzela još jednu jer mi ona jako lepo hidrira kožu, toliko je omekša, brzo se upije, nema tako da vam ostaje na garderobi, da ne možete da se obučete i miriše mi nekako baš na zimu i na te neke tako mirise slatke koje ja volim. Zatim Clear Skin Blemish Cleansing Refreshing Toner. Ovo takođe ima 100 ml, nisam probala ništa iz cijele ove njihove linije Clear Skin, tako da vidjet ćemo da li ovo čudo nešto radi. Nije da polažem nade u nešto što je iz Avona što se tiče problematične kože, ali ajde. I dva parfema iz Perfectly Matte linije. Ovo je jedan nude kao što ja već imam, to ste vidjeli u prethodnom videu, a ovaj drugi je Adoring Love, znači oba su bila po nekoj ceni od po 10 dinara, imala sam da izaberem između 10 proizvoda, tako nešto, dva po ceni od 10 dinara zbog prethodnih porudžbina, ova je neki, pa tako nešto između pink i neke boje, ne znam, nije crveni, nije drečavo pink, ne znam, oba sam dala mami da ima jer ja kupim karmine i vrlo redko mažem, a mama to baš redovno troši i eto ja volim njoj kad imam priliku da ju uzmem tako nešto iz Avona od šminke. I posljednje 3 stvari koje nisu Avon. Uzela sam sad suvi šampon Pure Fresh u Tempu, bio je negde oko 300 dinara na akciji. Uzela sam da bih ga probala, 200 ml, nisam do sad koristila ove Sajosove suve šampone, čula sam da ih hvale, lepo miriše, vidjet ćemo sad kad se budem sledeći put isfenirala jer ja uglavnom koristim suve šampone samo u tim situacijama, kako deluje, da li radi, da li je bolje od Batista i tako dalje. U Liliju sam uzela još jedan Sensitive Balm dezodorans s njihove Lane. Znate da sam imala imala sam roze, imala sam onaj crni, tako da eto, opet sam uzela ne znam što, čini mi se da mi je nekako miris onako najčistiji i najpuderastiji. I posljednja stvar je Ingrid Ideal Matte puder. Ovo sam uzela u apoteci, s obzirom da ga Dejana Erić mnogo hvali, ona i ja imamo isti tip kože, ona kaže da je ovo veliki favorit, odlučila sam da ga probam, tako da vidjet ćemo, još uvek nisam stigla, posle ću verovatno da se šminkam, pa da vidim kakav, uzela sam u nijansi 303 Dark Natural, čini mi se da on ima samo 4 nijanse, barem je toliko bilo u ovoj apoteci gde sam ja kupila, ja sam ovu probala na ruci pa mi izgledala nekako najpribližnije mom tenu trenutnom, tako da to je to vam je posljednja neka kupovina, ja sad idem da vam spojim sve u jedan video i da stavim da vam se uploaduje da biste mogli da gledate u toku dana ili eventualno sutra, tako da ljubim vas sve puno